Predsednik Srbije Aleksandar Vučić i ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović prisustvovali su danas i ispraćaju pošiljke medicinske opreme koju Srbija donira Italiji za borbu protiv pandemije COVID-19. Prema Italiji su sa Beogradskog aerodroma poletela 4 aviona Air Srbije sa medicinskom opremom, a u jednom od njih je i ministarka Joksimović koja će lično uručiti pomoć ministru spoljnih poslova Italije Luigiju Di Maju. Vučić je ovom prilikom istakao da je Italija veliki prijatelj Srbije i da nam je pomagala uvek kada je to bilo potrebno. Italija je na užasan način pogođena jezivom krizom koju ovaj opaki virus izazvao. To je opak virus. I danas, kako prolazi vreme, mi se svi navikavamo na to da kada čujemo da je 400 ili 500 ljudi umrlo, da je to tobož normalno. Nije normalno. Užasne su muke i probleme sa kojima se naši italijanski prijatelji suočavaju. I ovo je deo i evropske solidarnosti. Mi smo bezbroj puta primali pomoć od Italije. Ovo je možda naša prilika da pokažemo i da umemo da kažemo hvala. Da kažemo hvala za sve ono što su oni činili za nas u nekom prethodnom periodu. Naša pomoć nije mala i ovo je roba koju smo mi kupili, to hoću da svi znaju, novcem građana Srbije platili, koju dajemo našoj italijanskoj braći i sestrama. Njima je to i dalje mnogo potrebnije u ovom trenutku nego nama. Mi smo svoje magacine, svoje bolnice snabdeli. Vučić je podsjetio na to da u našoj zemlji posluje veliki broj italijanskih firmi koje zapošljavaju 1000 radnika i obezbeđuju egzistenciju njihovim porodicama. Predsednik Republike je na jednom od paketa napisao poruku: "Pobedit ćemo zajedno, hrabro Italija, Srbija je uz vas."